Ana, imali ste učeras jedan od teatralnih ulazaka od svih 7 godina magazina Stoji. Da. Pa eto, malo sam se potrudila da ne bude dosadno, da se nešto dešava. Ko je osmislio ulazak? Prozvali su sobe crnokogor, čije zvenka, pa nego vas crnokogor. Ko je smislio? Pa moj tim i ja. Svaka čast timu i vam. Hvala. Šta ste mi poželjeli našem timu za naš set? Ja sam poželjela samo da ostanete takvi kakvi jeste, najbolji i najprodavaniji, najlepši magazin, najčitaniji, sa najljepšim pričama, sa ekskluzivama i da naravno uvijek imamo divnu saradnju kao što smo imali do sada. Mi moramo pohvalimo haljinu. A, hvala puno, to je moja, iz naše kolekcije, Angels & Co. Znači, preporučujete to da se narednim godinama nosi? Da, da, da. Ja tako zamišljam crveni dan. Postoji neki rođendan baš kog svi radi sa što je bila? Rođendan? Evo ovaj poslednji. Da, 27. septembra sam imala predivnu žurku u Rimu i ostaće mi zauvek u pamćenju. Mi se nadamo da će vam žurka večeras. Naravno.